Miloš Karaklajić iz Priličkog Kiseljaka nekada je imao ceo svet pod nogama. Do pre 20 godina živeo je život okružen prijateljima. U Ivanjičkom Javoru, gde je 2 decenije radio kao precizni mehaničar, bio je omiljen među kolegama. Nažalost, bolest je prekinula sve njegove planove. 2003. godine dijagnostikovana mu je multiple skleroza. Kad sam bio na ratištu 1999. još tada sam primetio, nisam mogao da stojim u stroju, pao sam. A tek su otkrili u Beogradu na klinici 2003. sa magnetnom rezonancom. Ta bolest je jako strašna i o njoj ne smije ni da misli. Milo živi od 16.000 invalidske penzije. Sastavlja kraj sa krajem, za lečenje nema novca, a o banjama može samo da sanja. Koliko vam mesečno ide na lekove? Mnogo. I ono što treba, stalno se mi preporučuju u Beogradu profesorka Banja Trepča, a ja sam samo Trepču banju vidio na televiziji. Jeste li bili u bilo kojoj banji nekad? Ne. Bio sam samo prve godine na anemiji u Ivanjici 2003. kad sam došao iz Beograda. Tada sam bio mjesec dana i više nikada. Miloš živi sam u kući, na čija vrata retko ko zakuca. Kaže da su ga svi zaboravili. Nekada je bilo puno, sada nema niko. Prva kuća do mene je prazna, znači praznih kuća koliko hoćeš. Nema ko da ti dođe, samo poštar kad donese poštu i ne znam, svi su me zaboravili. Najteže mu je tokom zime, kada ova Ivanjička brda zaveje sneg. Kako funkcionišete zimi kad je sneg? Pa mogu da izađe do napolja, dalje ne. Ne plašim se ničega, ne plašim se zime. Samoća je strašna. I ne bi poželio nikome da bude sam. Kvalitet života osoba sa invaliditetom je, između ostalog, određen i interakcijom sa drugim ljudima. Usamljena osoba doživljava da je manje važna, da je ne primećuju, da su ravnodušni prema njoj, što ruši njihovo samopoštovanje, kaže psiholog Ana Miletić. Strah od samoće pre svega je strah od onog elementarnog, znači nedostatka žive reči, razmene sa drugima koji svi imamo. To nam je jedna od osnovnih naših potreba, s tim se rađamo. To nam je potreba da imamo potvrdu od strane drugih. A sa druge strane, sasvim realan strah od toga da osoba neće moći da zadovolji neke elementarne osnovne potrebe, jer nema na koga da se osloni. Osobe sa invaliditetom mogu da imaju uz to još i pojačan strah od odbacivanja. Dakle, i ako uđem u društvo, rizikujem da budem procenjen u odnosu na svoj neki invaliditet i da budem zbog toga izopšten iz društva. Pogotovo mislim da negde u seoskim sredinama postoji sklonost da se neke stvari možda malo komentarišu u negativnom svetlu. Bolji zdravstveni i ekonomski položaj osoba sa invaliditetom jesu prioritet društva. Ipak, za srećniji i ispunjeniji život potrebni su ljubav, pažnja i podrška od članova porodice do komšija, prijatelja i okruženja.